Poštovani gledalci, dobro veče i dobrodošli ste na još jedan video. Želim sve lepo da vas pozdravim i da vam poželim mir u duši. Kod nas su sada tamne noći, kada mrak pada u 3 sata, i to je mrkli mrak sada, a svanjiva se negde oko 10, što znači da dan traje samo 2-3 sata. Dok smo letos imali dan do 2-3 sata uveče, sad se to sve preokrenulo, ali dobro. Mi prosto moramo da gajimo mir u duši i radost u srcu, i kada su tamne noći, i kada su bele noći, i kakve god noći da su, prosto šta ćemo? Tu smo gde smo, gde nas je Gospod stavio i eto. U ovom videu sam htjela nešto da govorim o milosti, o milosrđu, o koliko je to važno u životu, koliko je to važno. Što kaže Isus Hrist, budite milostivi kao što je to Otac vaš. A šta to znači? To znači da budemo dobri jedni prema drugima, da budemo milostivni, da budemo dragi, bez obzira ta osoba kakva je, zato što je to naša dužnost. Što znači da naša dužnost je dobro činiti, dobro misliti, dobro govoriti. To je naša dužnost, Boga radi, jel tako? Ali isto naša dužnost je da budemo milostivi prema svakome, a posebno prema deci, posebno prema starim licima, prema bolesnim licima, i eto, da budemo milostivi. Prema odbačenim ljudima, posebno njima milost je jako potrebna, jako im je potrebna. Ja to viđam svakodnevno koliko im je ljubav i milost potrebna. I ne samo njima, svakoma, pa jednom cvetu pa je potrebna milost. Eto, dragi moji prijatelji, znači moramo da budemo milostivni, moramo da budemo nekako dobri, ali ne samo prema prijateljima koji su dobri prema nama, nego prema svima. Baš prema svima, to je veoma važno, jer šta kaže Isus Hrist? I grešnici vole onih koji ih vole. Što znači da kakvu si platu zaslužio, u smislu, ako ne možeš da voliš tu neku osobu, bar budi milostivan prema njoj. A kako da budeš milostivan? Da budeš mio, da budeš drag, bez obzira kakva je ta osoba. To jeste, ako je ta osoba i nervozna i ljuta i kakva god, ne misli se ovde samo na davanje siromašnjima, ne znam, u tom smislu da budemo milostivi, da pomažemo, u tom smislu materijalnom, nego se ovde misli i na duhovnu milost. U smislu, ako smo u društvu neke ljute osobe, neke nervozne osobe, neke osobe koje je u problemu, u iskušenju, da ne dozvolimo da nas ona povuče u svoj nemir, nego da budemo milostivni, pa mi njoj da je damo naš mir i spokoj, pa da joj kažemo bit će sve u redu, pa polako, pa ajde, eto, ja ću se pomoliti za tebe, pa eto, nekako da je smirimo, da joj kažemo da nije sama, tu se vidi ta velika milost. Šta kaže Isus Hrist, koliko je Isus Hrist bio milostivan. Milost se vidi kod dece kada vole životinje, kada vole tako baku i deku, tu se vidi najveća milost. I u prirodi može da se vidi mnogo milosti, stvarno ko ovako malo dublje zagleda u vetrove, u cveće, pošto mene to me baš zanima i tako ja se baš radujem kad, dobro, sada je ovde veliki sneg, baš je veliki sneg i prosto i ne može da se vidi, ali tako u proleće kad sve procveta. I eto, dragi moji prijatelji, znači milost je mnogo važna prema svakom živom biću, prema svakom, i ne samo ta milost, pomoć, materijalna pomoć prema ovima ili onim, znači prema duhovna ta milost, ta uteha, ta smirenje da pružimo, milost da damo u smislu da povučemo, da damo toj osobi mir i spokoj, jer da je smirimo, da joj nekako damo nadu u život, da eto, to je milost, to je nekako milost, tako sam ja to, pošto mi dobijamo ovako duhovne stvari, dobijamo, to su mir,
zdravlje, radost, milost, dobrota, lepota, dobre reči, dobre misli, dobra dela, ali takođe i materijalne stvari. Tako da je milost takođe i u tom duhovnom svetu, u smislu da pružimo nekom mir, da pružimo nekom spokoj, da damo nekom radost, utešnu reč, reči utehe, reči blagosti, reči dobrote, reči podrške, da se pomolimo za tu osobu, da je povučemo u mir, to jest da joj damo mi naš mir, ili ako treba i materijalno, zašto da ne? Eto, dragi moji prijatelji, želim sve lepo da vas pozdravim i da uživate u ovim božićnim i novogodišnjim praznicima. Ja se baš radujem Božiću, baš se radujem i svake godine u ovo vreme ja nekako dobijem nekako to ekstra radost nekako. To je jedan od najlepših praznika Hristovog rođenja i eto, šta drugo mogu da vam kažem. Ljubim vas i volim i želim vam mir u duši i spokoj i budite milostivni jedni prema drugima jer to je veoma važno, posebno u ovim vremenima sada gde je život jako brz, gde svako gleda sebe u suštini i svako gleda svoje neke, šta ja znam, ali šta kaže još i jedna veoma važna stvar, svako ko čuva svoj život izgubit će ga, a svako ko bi svoj život dao drugog radi, spasit će ga. Šta to znači? Da budemo milostivni jedni prema drugima. I tako nam je i Isus Hrist govorio. Budite milostivni kao što je to Otac vaš. Sve najlepše.